našem dželatu i da kažemo, super, otvorio je fabriku da pletemo kablove za 30.000 dinara, jel to budućnost Srbije? Jel decu školujemo da bi razvijali ovu zemlju ili da bi odlazili u inostranstvo? Da ih gledamo preko Skype-a, svake godine nam ode 50 ili 60 hiljada ljudi iz Srbije. Jel to budućnost Srbije? Jel na to treba da ćutimo? Jel treba da čekamo da neko drugi dođe i kaže, ej, dosta je više? Nema više toga. Narod je taj koji odlučuje koliko će vladati bilo ko u Srbiji. Doteralo je cara do duvara. Nema više nazad. I pozovite sve vaše prijatelje koji danas ćute i prenesite im da time što ćute rade protiv sebe, rade protiv svoje dece, rade protiv budućnosti ove zemlje. Ne možete ćutati na ove đavolske stvari koje se dešavaju danas u Srbiji. Moramo da podignemo glas i da se sami izborimo. Srbija je kuća svih nas. Nije ovo kuća Aleksandra Vučića i naprednjaka.